prijatelji, svoje roditelje. Ko med pravi, gde se žito melje. Da li vam je neko do sad rekao, gde hleb raste, gde izvire mleko. I leptiri i zrikaci i praci su ne pričaci, i djaci su ne pričaci, i seljaci ne pričaci. Sve što vidiš i voda i trava, sve je ovo selo ne pričava. Bele kuće i beli oblaci, sve su ovo pravi nepričavci. I trešnje i nežne travke, i pčele su nepričavke, i čavke su nepričavke, i seljanke nepričavke. Nepričava nije selo glavno, ali je lepo prosto nepričavno. Tu se ljudi zdravo mnogo zdrave, pričaju priče iz nepričave. Pa jest, naši školski dani su prilično davno prošli. Ali se svi sećamo nekih događaja za ceo život. Tačno, tačno, ja se tako sećam svoga učitelja. Znate, ja sam učila osnovnu školu na selu. Imali smo učitelja. Bio je vrlo dobar čovjek, ali dosta strog. Nikad se nije šalio sa nama. A kako je znao da grdi seljake kad ne obrade zemlju? A i nas decu nikad nije mazio. I mi smo mislili da je on neosetljiv čovjek. Išli smo u Niš na ekskurziju. I tamo smo svašta gledali, fabriku duvana, ćele kulu, tvrđavu. Divili smo se onim velikim dućanima, pa tramvaj. I tako idemo mi niškim ulicama. A ja sve nešto zverkam levo desno. Kad u jednom momentu zapletem se o ivičnjak i padnem. Tras. Padnem i uganem članak. Boli me onaj članak. Počeo zglob da mi otiče, ali ja ne smem da plačem od učitelja. Plašim se. A što je najgore, ne mogu da ustanem. Počeo neki svet da se skuplja oko nas. Tamo cela škola stoji nasred ulice. Ja ni makac. A moj učitelj, onda kad je vidio šta je i kako je, on se sagne, pa me uzme ovako i mete me na krkače. Jao, mene sramota, zamislite, velika devojčica na krkače, pa još učitelju. Nosi on mene tako, nosi niškim ulicama, pa jedno dobrih pola sata, možda i više do stanice. Ko sad se sećam kako me nosio na krkače i ovako kako mu je sav potiljak pozadi bio oznoj. Kako se ono kaže? Od kolevke pa do groba najlepše je đačko doba. Ja. Tako je to. Mislite, ovaj kao stalno nešto radi, pravi se važan, to nije. Života mi mora. Mora me, znaš kako je kod nas seljak? Mi na selu moramo da imamo visoku produktivnost rada, mislim, jer tu nema ko da ti pokriva gubitke i te stvari i ono da ti ozdravljuje domaćinstvo i tako to. Evo vidiš, sečem ove vrbe, treba da opletem jednu korpu, dve za kuruze i te stvari. Ali ne može od svake vrbe, to da znaš.
To mora da bude ona specijalna crvena vrba. Nego da seckam ove vrbe, da ti opričam. Kad sam jedne prilike išao u Obrenovac da prodajem grozdje, pa zanoćimo moj komšija ja u stublinama, ali nemamo rane za volove. Kaže, idi tamo u onu njivu, kaže, i seci nekoliko kukuruza. Kako tuđu njivu, naopako? Ma kaže, idi, kaže, nema veze, znam čovek. Vidim ja da on mene vara, ali gladna stoka, šta ću? Uđem, naberem malo šarovine, a na meni meso drkti od straha. Ma koje meso? I kaput drkti, i kapa, i štap. Toliko sam se prepo. Pa kaže, moj komšija kaže, jel ti znaš, mnogo je kvara bio, da je moj deda umro u 6. godini. Kako rekao tako mlad, od čega? Kaže, od kiseline. Kuku, naopako, kako od kiseline? Kaže, imao je tako jaku kiselinu i kaže, u pljuvački i umro načisto. Ja sam čuo da ljudi imaju gorušicu i te stvari, ali od toga se ne umire, a da neko ima kiselu pljuvačku, pojma ne znam. Ovo je jež. Mala zgodna životinja koja živi u neposrednoj blizini seoskih kuća. U šumama, u baštama, u gustišu ili šikari. Jež je tako reći prvi komšija seljakov. Jež je bubojat. Voli insekte, ali jede i gliste, žabe, jaje prepelice ili fazana, a voli i voće. Ima 36 sitnih lepih malih zuba. Jež se rađa slep, a nakon 20 dana života rastu mu bodlje. Boravi preko dana u jami dubokoj oko pola metra, koja mora da ima dva ulaza. Uveče izlazi u lov. Može bez opasnosti po zdravlje da pojede zmiju otrovnicu. Međutim, i on ima neprijatelje. Love ga lisice, tvor ili sova. Kad je u opasnosti, sklupča se. Tada može da padne i sa visine od 6 metara i ništa ga ne zaboli. Zimu prespava. Može i da se pripitomi. Živi 5 godina, a kada pije mleko, može da se vidi njegova mala, smešna, simpatična njuška. Dobre, sad se seti. Pa, mi nismo imali ni jedno predavanje o zecu. Za sada mogu da kažem samo jednu stvar koja je 100% tačna. Evo, čovjek je ovdje da posvjedoči, Života Ninković, on zna. Zec, gde se koti, tu i manjkava, je li tako? Hoću da kažem ovo. Svako se vraća u zavičaj, u ono toplo mjesto iz detinjstva. Da završi život kako dolikuje svakom iksanu, jel' tako? E, i zec zna da je to pravično. U tome cela stvar. Ajde, živi. Ispričat ću vam o pasulju. Ko ne zna da sluša na oba uva, ko zna da se podseti. Pasulj je jednogodišnja biljka, povrće. Poseš u proleće, obereš u jesen i nema više. Do godine opet seješ. Ima lepe cvetove, bele, plave ili violete. Kad se seje kao čist usev, zove se čučavac. Kad se seje među kukuruzom, onda se zove pritkaš. Raste u stabljiku kukuruza kao u spritku. Ima ga u raznim bojama, kao šminka. Beo, žut, crvenkast, mrk, zelenkast, šaren. Po obliku zrna su okrugla, bubrežasta, izdužena ili jajasta. Kuva se kao čorba sa crnim lukom i jednom celom paprikom. Go, ko od majke rođen. Bez zaprške i mesa. To je poznati pasulj de gol. Kuva se sa mesom, sa suvim rebrema, sa slaninom, kao prebranac. Paprike punimo pasuljem, pasiramo ga. Kuva se vojnički pasulj, prave se salate od pasulja. Hranljiv je, jednostavno se priprema, ali nije prost. Pasulj naprosto ima svoje osobine. Dosta hranjivih sastojaka, vitamina, belančevina, odnosno kalorija ili džula.
Pasulj naš krupni tetovac. I šareni što zri na pritkama, to je hrana i ljubav i novac. I najbolji barut u bitkama. Come on. Hoću da lanem još jedno o doktorima. Pa šta bude? Mislim, doktori su za ljude, a ja sam za zemlju. Njive, livade, šume, goveda, pileš, te stvari, prasci. To je moje. I milion drugog, o čemu oni u gradu pojma nemaju. Tako mora da bude. Svako radi svoj posao, šta to ima. A gledaš me u majicu? Nova. Plava. Kupio sam je na Upskoj pijaci. Kako izgleda? Ima ja bele majice. Samo mi ne pasuju za ove seljačke radove. Zato što naročito u žetvi i u senu i to. Jer seljak se znoji u ogromnim količinama. I onda po telu pada ona sitna prašina. Bela majica se isprlja za jedno prepodne. A plava traje mnogo duže. E sad doktori kažu da to nije tačno. Da se i plava isto tako prlja, samo se to ne vidi. Ja mislim da to nije istina, a možda i jeste. Jer kad razmisliš, moguće i to. Samo nije sve u higijeni, nego je važno kakav je koji čovek, u tome je stvar. Da li je najbolji radin onaj koji stalno nosi bele košulje ili nije? Da li je bolji od mene? Neki jesu, ali mnogi, boga mi, i nisu bolji od mene, iako nosim plavu majicu. U stvari, najbolje bi bilo kad bi ti koji nose bele košulje radili koliko ja svaki dan, a ja svaki dan da menjam plavu majicu. To bi bilo najbolje, jel' tako? Ej, kako ona je gore za neke lepo udesio. Sedi i čita, a drugima krvave lete. Mnogo ti je teško. Vidim, nešto si oslabio, nešto te muči iznutra, jede. Jeli? Nešto ti prazne štale i obori. A, to li. Gde vučeš tu vodu? Moram da pojim krave i on se more. E, pa tako ja moram da pročitam knjigu da bih poslao onim mojim ćurićima ispričala nešto lepo i pametno. Ne može s tobom, džabe ti. Umeš da odgovoriš, nema šta. Ma nije važno što umem, nego da li je to istina. Ma dobro, šalim se, ja šalim s tobom, nego smo se mi zdravili. Nismo, zdravo. Aj, zdravo. Sunce ti, Jarko, umal da zaboravim. Ma, jesam ja tebi pričao za onoga planinca
Gorviše Valjeva, što išao u šumu sa onama. Pa sve si pričao, ali to nisi. Kako nisi? Nemoj tako, učiteljice. Nemoj, daj da nađemo zajednički jezik. Ja, ako sam ne pričava, ne treba da znači da zakatančim usta. Mogu u toku dana bar 2-3 da kažem. Dobro, ćutim i slušam. Pošao čovjek u šumu za drva, zaveo sneg, hladno, mora da se loži, znaš. Uhvati on volove u jaram i kao zakači za saone. Potera gore u šumu, tera volove tera, ali saone se otkače, pa nazad, nazad, pravo u dvorište. On nema pojma, vodi volove dalje, dođe gore, znaš, okrene se, nema ti saona. Zaprepasti se čovek, šta će sad, zove ženu dole u selu. Oj, Mileza! A ona mu odgovara. Oj, ko zove? Ja, gore! Jer sam ja potero saone gore. Nisi! Evo ih u dvorištu! Da kažem, mislim, i mator čovjek može da pogreši i da se zbuni. Pa jes, svako može da pogreši. Ja. Nego, gledam te, učiteljice, pa se sve nešto mislim, nikako da mi ispuniš jednu želju. Kakvu želju, komši? Pa eto, jednom prilikom odemo zajedno na vašar, ti i ja. Da gledamo stoku, da vidimo pošto žito. Ma ne, nećeš ti da gleda stoku, to ću ja. Nego, ti ćeš da jedeš pečenje sa panja, znaš. A poslije da odemo na Ringišpil i onda da se zajedno slikamo. Volao bi da imam zajedničku fotografiju onako za uspomenu. Eto, to bi najviše voleo, znaš. Pa dobro, ima vremena, slikat ćemo se. Slikat. Bude prilik. E, mislim, ništa ti nisam uvredio. Taman posla. Ja ću platiti slikanje, ništa ne brinu. I pečenje ispod veljaka na vašaru. Znam dve kratke zagodetke. Prva je: crn golu pod zemljom guče, a druga: pušti hovce pomozoh košaru. Šta li je to? Crn golu pod zemljom guče, to je raonik ili plug koji ore zemlju. A druga: pušti hovce pomozoh košaru, to su pčele i košnica iz koje se vadi med. Potretit ću vas na vreme kada ste bili mali i balavi i rasli kao biljke i kada niste znali nigde vam je glava, nigde su vam leđa. Kad bi vas majka ili baba učila pokretima, ona bi uzimala vašu ruku u njenu i ovako govorila: ovaj veli hajde, hajde, ovaj veli kuda, kuda, ovaj veli majci, majci, ovaj veli šta će, šta će, ovaj veli siki, siki. Nije teško da se zapamti, ali je teško da posle kad odrastete to ispričate svojoj deci. A treba da im ispričate. Da bi se sećali ne pričave i ostalih sela odakle smo otišli u gradove. I treba da ispričamo i zbog toga da bi se odužili našim majkama i bakama za ono što su nas volele. Kad smo bili mali, balavi i rasli kao biljke. I nismo znali šta? Nismo znali gde nam je glava, gde nam je, gde su nam leđa. Hajde, kako ćete vi da zabavljate vašu decu i vaše unuke? Ovaj veli, hajde, hajde. Ovaj veli, kuda, kuda. Ovaj veli, majci, majci. Ovaj veli šta će, šta će, ovaj veli siki, siki. Gledaj bre, gledaj kako se u nepričavi, kao i u svakom drugom selu, ostavlja kupus u kace za zimu. Evo ovako, gledaj, za svoje potrebe. Seljak mora da ostavi kacu dve kupusa, je li tako? E sad, glavica mora da bude čvrsta, jaka i ne mnogo velika. Evo, ovo smo već napravili, već imamo ovdje. Daj mi drugu. Gledaj ovam. Tako, fino. Vidiš. Odbacimo ovo lišće koje nam ne treba. E, onda oštrim nožem ovdje ovaj koren. I sečem ovako.
Samo pazim da se ne posečujem, je li tako? Mete malo soli i ređam. Daj si neše. Dakle, to lepo složim, je li tako? Ovako. Sada zalijem vodom. To mora da bude na 10 cm od vrha kace. Daj mi, sine, krstaču. Metem ovaj drveni krst, pa kamen od ozgo. Glavice mora da budu lepo složene, da se ne muljaju, je li tako? E sad, kupus se kiseli lepo. Od čega se kiseli? Kiseli se prvo od soli, drugo od samog kupusovog soka, a treće od vruće temperature, je li tako? Da vidimo šta bude dalje. Ova voda, ona od nje se pravi ras. Čiča, šta ćemo da jedemo od kupusa? E, ti si prava nepričavka. Da bome, ja šta ćemo nego da jedemo? Možemo da jedemo sarme od kiselog kupusa, recimo, sa slaninom. Možemo da jedemo podvarak, ne daj Bože, sa ćuranom. Možemo da jedemo prokule. Možemo da jedemo salatu od kupusa sa levom paprikom. Možemo da pijemo rakiju sa kupusom, je li tako ili nije? A šta ako se napijemo? E pa ako se napijemo, zato je tu rasol, je li tako? Jer on može da istrezni i veće pijandure nego što smo ti i ja. Očas! Samo jaja da su sveža i luk da je dobro upržen. I nema lepše večer od prolećne kajgane na mladom luku. Tako je. To ima tamo sad ide voda na usta, sigurno. Ako i treba, kad ne dođete u nepričavu, što ne naterate majku ili babu da vam napravi čorbu od zelja ili da vam uprže isto ovako kajganu. Ili kačamak da vam napravi. Ha? Ne mogu, komšija, ne mogu. Nemaju vremena. Brže iz kesice, supe iz kesice, brže. Ja ne kažem, ja. Sve je to u redu što se tiče toga, samo, znaš kako je? Kuća bez žene, to ti je kogod blag dan bez rakije. Čujem da si danas nešto objašnjavao seljačkim poslovima. Jeste, držao sam predavanje o sađenju paradajsa. Otkud ti da držiš predavanje? A što da ne? Ne grdim, ne vičem. Govorim lepo, mislim, razgovetno, je li tako? Kako će da im ispriča ako neću ja? Pa, na primjer, učitelj. Taman posla kad bi oni čekali da to u školi nauče. Učitelji se imali bi da manjkaju od gladi, nego... Vi njima predajete ove druge stvari, ovako, a to kako se leb rađa, kako se stoka rani ili, recimo, sir pravi, to ima da rade seljaci. Nemoj tako, komšija. Ipak se radi po planu i programu. Plan i program, ako, samo život je najvažniji, znaš kako je, znaš kako ono kažu, čovjek može i na drljači da poživi 5-6 godina, samo ako je pametan. E, to je najvažnije, pamet. Ali ja ti to i govorim sve vreme. Čovjeka je najteže naučiti da bude pametan. Jesi li sit? Hvala ti. Odlična večera. Nego sad da ti ispričam jednu pričicu za Strigoja, a? Nemoj ništa da mi pričaš. Što lepa priča? Hoću nešto da te pitam. Ne može. Znaš šta? Razmišljala sam nešto o seljaci. Imate lepe, velike kuće. Nameštaj.
kupatilo. Ali nigde nisam primetila ogledalo. Znaš, onako veliko, ovalno, ili da se vidi cela figura. Kad staneš, da se lepo ogledaš. Jeste, to si dobro zapazila i ja na to nisam ni pomislio, pravo ti kažem. E, ja ću ti kažem zašto. Kao prvo, seljak ustaje rano, nema što da se sprema za njivu, livadu, mlin, šumu. Ha, žuri, posao je veliki. 100%. A drugo, seljak ima neka svoja ogledala. Ogledala od hektara veličine. Je, 100%. To si dobro zapazila. Tako je. Najbolja ogledala za seljaka su njegova kuća i njegovo imanje. Tačno se vidi ko je kakav domaćin. Tako je, učiteljice, šta ćemo onda ona ogledala velika da se ogleda? Šta ćemo, je tako? Pa tako nije tako. Pametna si ti, učiteljice, Boga mi, pametna si, opasno si, pametna, ko neki rukovodilac, prava ti kažem. A nije ni čudo, škole si učila, samo ja ne verujem da to možda se nauči. Ajde. Pametna ja, a ni ti nisi glup. Nego hoćemo li onu pšenice su klasale? Može. U čudesnom selu ne pričali.